sada, pitanje za vas. Kada biste mogli da birate, kako bi proveli praznike? Pod A, u učenju, pod B, u dosađivanju ili... Pod C, u zujanju. Mislim da je jasno, a evo ideja. O, Teodora, što bi volila da se zaljubi neki ozbiljan džudista u mene, pa da me suda brani, pa da se potuče zbog mene, oj. Šta to pričaš? Pa niko taj sport ne trenira da bi se tuko. To se trenira zbog zdravlja, zbog druženja, takmičenja. I imam jednu vez za tebe. Koju? Pa ne moraš da čekaš tvog džudista iz snova. Možeš i sama da kreneš da treniraš. Aj, valjalo bi, nešto si mi mlitava, ne izgledaš kao da si u formi. Nekad mešaju karate i judo. U čemu je razlika? U pravu si, ljudi često mešaju karate i judo, pre svega zato što je oprema slična, slično izgleda, dakle nosimo kimona, imamo pojaseve. Međutim, to nisu baš slični sportovi kao što ljudi misle. Prvu razliku koju bih naveo je da, znaš ti šta su olimpijske igre? Da. Judo je olimpijski sport već je veoma dugo i karate postaje olimpijski sport od narednih olimpijskih igara. U sistemu bodovanja je razlika, dakle u karatu da bi pobedio protivnika ti koristiš udarce i na taj način dobijaš bodove da bi pobedio svog protivnika, dok u judo koristimo malo drugačiji princip, gde svojim hvatovima i borbom na taj način trudiš se da baciš protivnika na zemlju. Kada ga baciš, ti uspostavljaš neku kontrolu nad njim i tada se zove da si pobedio. Da li je ovo veština za samo obranu ili da stičemo nove kondicije? Ova veština je za mnogo stvari, između ostalog jeste za samo odbranu, može se koristiti za samo odbranu i da se zaštitiš u nekim neprijatnim situacijama, ali takođe kada se njome baviš kao i većinom, odnosno svim sportovima drugim, takođe utiče pozitivno na kondiciju, da se i deca pravilno razvijaju i odrasli. Možeš se i takmičiti u tom sportu, tako da razvijaš i takmičarski duh i tako dalje. Da li se džudisti moraju zdravo hraniti? Pa ja mislim da bi svi morali da se zdravo hranimo, se ti slažeš sa mnom. Da. A kada si sportista, onda to možda i dobije malo više na značaju. Moraš lepo da jedeš i zdravo da jedeš, zato što ti se na treninzima trošiš više nego obični ljudi koji se nekim drugim poslom bave i onda to dolazi malo više do izražaja. Da li kod nas postoji puno klubova i judo takmičenja? Postoji izuzetno puno judo klubova kod nas, naročito za decu mlađih uzrasta kao što si ti. Postoji i mnogo takmičenja takođe u skladu sa mnogo klubova i mnogo dece koja treniraju i ima mnogo takmičenja bukvalno svuda po Srbiji i regionu. Moji i tvoji drugari tvojih godina negde putuju i takmiče se, osvajaju mnogo medalja. Koji su vaši najveći uspesi? Moj najveći uspeh je ove godine sam postao šampion Evrope i postao sam prvi na svetskoj rang listi. Mnogo sam dugo radio za to i baš sam srećan povodom tih uspeha. Koliko je trebalo rada da biste postigli? Ja treniram od svoje 7. godine, a sada imam 26, praktično 19 godina treniram, a svoje najveće uspehe sam postigao ove godine, što znači da za sada 19 godina rada, truda. Ne bih ja to mnogo nazvao odricanja kada voliš ono što radiš, nije ti to neko odricanje preveliko, ali svakako da je jedan dug vremenski period potreban da bi napravio nešto što o čemu maštaš i o čemu sanjaš, a sa obzirom da se ja nadam da ću velike rezultate tek napraviti, odnosno nastaviti da pravim, tu će se nadovezati još nekoliko godina koliko ću se ja baviti judom sve ukupno. Ispričajte nam kako ste počeli da se bavite ovim sportom. Kada sam imao negde 7 godina, bio sam izuzetno živahno dete, veselo i razdragano i moji roditelji su želeli da me stave na neki sport, da trošim energiju kako je potrebno i na pravi način. I sasvim slučajno se desilo da mi se judo klub otvorio u ulici, bukvalno 50 metara, to je stotinja koraka od kuće i bio sam baš srećan zbog toga, ni moji roditelji tada nisu baš dobro znali šta je judo kao što si mi ti pitao i oni su tada malo mešali judo i karate, pa čak naravno i ja.
Međutim, klub mi se otvorio u ulici, ja sam krenuo da treniram i upoznao sam se sa džudom, na tom putu ga zavolio. Da li savjetujete decu da se bave džudom? Da, ono što bi prvenstveno uvek savjetovao to je da izaberu sport, uvek sport, a ako je moguće, ja bi naravno volio da svako dete koje mi pita i trenira na kraju džudo, jer mislim da je džudo jedan prelep sport na kojim ako se baviš dovoljno dugo da ćeš naučiti sve o sportu, o tome da budeš dobar u školi, da budeš dobar dečak, kasnije čovek, da odrasteš u jednog kvalitetnog čoveka. Kojim godinama je najbolje početi? Ne postoji pravilo u kojim godinama je najbolje početi. Ja sam krenuo sa 7 godina i mislim da je to lepo vreme, međutim ima dečice koja kreću i ranije, ima dečice koja kreću i kasnije. Praktično, ako krenete sa 3, 4, 5 godina da trenirate judo, što ja uvek i savjetujem, uvek kažem i što pre to bolje, u tom samom startu vas ne uče mnogo judo zahvatima, uče vas malo, a ono čemu vas više uče to je kako da se lepo igrate, da se zabavite uz fizičku aktivnost i tako dalje. Nije kasno ni da čovek počne i sa 15 godina, da se bavi rekreativno džudom, svakako da će mu prijati, ali ono što ja uvek savjetujem je da to bude oko 6, 7, 8 godina. Da li imate savjet za naše drugare kako da ostanu istrajni u onome što žele u životu? Ja se nadam nekako da tvojim drugarima neće biti potreban savjet da budu istrajni u onome što vole, u onome što žele, jer ono što želite trebalo bi to da volite, a onda ako to volite mislim da ćete svakako biti istrajni i nastaviti da radite to što volite. Šta znači primjena dramskih metoda na svakodnevne aktivnosti? Dobar dan, Aleksandra. Da li primjena dramskih metoda na svakodnevne aktivnosti znači da mi glumimo i u školi i kod kuće? Ne. Primjena dramskih aktivnosti u svakodnevnom životu zapravo jeste ono što nam olakšava svakodnevni život. Mi to ne koristimo u školi, ali nam pripomažu recimo pri odgovaranju u školi da se oslobodimo od treme, od straha i da budemo sigurni u svakodnevnom životu. Da li deca koja rade ove vežbe, te vežbe također primenjuju i možda radi i kod kuće? Naravno, koriste se brzalicama koje nam služe da artikulišemo govor, da jasnije govorimo i da budemo i glasni i koncizni i kada pričamo da lepo se izražamo, da pre svega budemo elokventni. Zašto si upisao ovu sekciju? Upisao sam ovu sekciju da bi naučio nove i zabavne vežbe. Ovu sekciju sam upisala zato što me jako zanima drama i zato što mi se sviđaju ove vežbe. Ovu sekciju sam upisala zato što mislim da je gluma veoma zabavna i da može puno toga da mi nauči. Da li se deci te vežbe dopadaju i da li možda daju nekad svoje predloge? Da, njima se jako dopadaju te vežbe, čak i oni naravno daju svoje predloge šta bi smo mogli još da igramo. Kao što se i sama radionica zove da se kroz igru sve lakše uči, tako i mi se koristimo nekim igrama koje se mogu čak igrati i na polju, ne samo u učionici i ne samo u školi. Koja ti se vežba najviše sviđa? Omiljena mi je vežba igre bez predmeta. Meni se najviše svidjela vežba improvizacije. Da li ćeš sada lakše da prihvatiš neke obaveze? Da, jako mi je teško pada da raspravim svoju sobu ili da namestim krevet ujutro, pa mislim da će mi ovo dosta pomoći. Da, većina obaveza mi je lakša i zabavnija uz ove vežbe. Pa da, kao na primjer raspremanje stola i raspremanje sobe i... Lakše će, bit će ti zanimljivije sad, jel' tako? Odakle ideja za tako zanimljiv način učenja povezanog sa glumom? Pre svega ja sam glumica po vokaciji, bavim se glumom od 15. godine i igra je ono što je mene pokretalo ceo moj život. Samim tim sam i odlučila da sa decom podelim svoje znanje, da tako kažem, i da iskoristim ono što je meni bilo veoma važno, a to je da se što više igramo i da što više naučimo lepih i novih stvari. Ćemo već. I onda ja bih konzervando posao.
Da li misliš da je u redu da ovako glumiš kod kuće sa roditeljima, braćom i sestrom? Pa da, ja mislim da je to veoma zanimljivo, pogotovo sa tvojim porodicom. Da, mislim da je to možda čak i zabavnije nego pravo predstavljanje. Ja mislim da bi to bilo zanimljivo, ali kada ja krenem to da radim, mene je malo sramota. Što te sramota ako radiš ovde sa drugarima? Pa sa drugarima možda ne bi, ali sa roditeljima onako. Kada bi napisala neku svoju malu predstavu ili dramu, o čemu bi pričala o njoj? Ima dosta stvari, ali meni se najviše sviđaju životinje, tako da bi možda bilo nekim životinjama. Pošto ja dosta volim muziku, mislim da bi o tome pisala. Pa, dama bi pričala o kako je bilo nekad ranije, kako je bilo bez kompjutera i elektronike i kako je sad sa elektronikom i kompjuterima i da li je bolje zato što ima ili zato što ima kompjutera. U toj predstavi bi pričala o nekim plesovima i o nekom kao kakvi su bili ranije plesovi, kakvi su sada, na primjer, o hip-hopu i ranije o disku. O, kako sam nesrećna ja! Nikada se niko neće zaljubiti u mene zato što sam ružna i zato što sam debela i zato što umem da pevam. Nisi ružna, Grozdana. Ne verujem, ja nisam ni cica, ni maca, nisam Grozdana. A ja mislio da si baterijska lampa. Ja sam skulovo godišnja jelka. Mogu bi da te kitim svake godine. Gogo! Kobre pože? Kažem da vati dancuro. Aha, vi ste... I probu stati iz novih pijača, kako trnjavo, razadnja, ko šta ti rada nula. Ovo izme, šta vi umete? A ja ti bravo, nije se. Da ti još ne parita. Ali mogu da učestvuju samo deca koje hoće da budu glumci ili drugi. Mogu da učestvuju sva deca, jer sva deca i vole da se igraju, samim tim mogu da učestvuju i deca koja zapravo i možda čak i ne vole glumu, ali im se dopada način na koji dramska metoda može biti zanimljiva kroz igru. Da li je gluma ozbiljna ili teška ili zabavna? Pa gluma je veoma zabavna, nećemo reći da je teška, ali možemo reći da je ozbiljna iz prostog razloga zato što podrazumeva i disciplinu i red i neki program koji se uvek isplanira, tako da on mora da se poštuje i zbog toga jeste ozbiljna, ali nije dosadna, već naprotiv, zabavna. Imam ideju. Predstavite i otkrijte čime se vi bavite. Pa mi se bavimo dizajniranjem uglavnom posuđa. Znači, šoljice su nama glavna stvar i tanjiri. A onda iz toga, pošto se mi ovim bavimo dosta dugo, oko 10 godina, iz toga je izašlo da dizajniramo i razne druge stvari za kuću. A zašto pravite predmete baš od porcelana? Zato što je porcelan jedan predivan materijal koji je beo, tanak i lomljiv. Kako izgleda proces pravljanja nekog ukrasa? Da li prvo osmislite ideju pa onda napravite? Pa prvo pre svega treba da osmisliš šta želiš da napraviš, pa onda sednemo, pa razmišljamo, pa pričamo, debatiramo, pa ako nam se svidi, krenemo u proizvodnju. Da li je potreban poseban alat za to? Jeste, za svaku stvar što ga praviš moraš kao prvo trebati alat zvano znanje, a posle znanja trebaš razne alatke, mašine, da napraviš neku stvar. Koji vam je omiljeni natpis? Pa trenutno mi je omiljen natpis Mama Moments. Zato što sam ja mama dva dečaka i to je nešto najlepše kad si mama. Da li možemo da na nekom kućnom predmetu napišemo podsjetnik da se mama ne ljuti? Pa može, to je super ideja. A možemo i da napišemo neki podsjetnik za našu decu, šta mi njima poručujemo. Primjer, da im napišemo volim te ili neku takvu poruku. Kakve ukrasne predmete deca vole da imaju u svojoj sobi? Pa ja mislim da iz mog iskustva, pošto sam ja prvenstveno bila tetka, pa sam posle postala i mama,
Pošto sam tetka dva dečaka, primetila sam da oni vole superheroje i takve stvari, a sada kada sam postala mama prvo jedne devojčice pa dečaka, shvatam da deca vole, moja ćerka voli roze, voli balerine i tako te stvari. Da li od nekih starih stvari možemo da napravimo nove? Pa da, naravno. Tako smo mi počele što smo od starog tanjira, time što smo na njemu nacrtali nešto, ispekli ga u kućnoj rerni, napravili potpuno novi tanjir. Da li mame bolje kuvaju, a deca bolje jedu ako su tanjira ukrašeni? Pa ja mislim da mame bolje kuvaju, ali ne znam da li deca bolje jedu. To možda možeš i ti da mi kažeš. Jel bolje jedeš iz lepo ukrašenog tanjira? Meni je sve jedno. Tebi je sve jedno. Pa dobro. Razumem te, ali možda može da izgleda lepše kad se postavi nešto na lepom tanjiru, a pogotovo možda nešto kad vam serviramo što ne volite da jedete. Možda ćete lakše pojesti na tanjiru koji je lepo aranžiran. Pored predmeta od porcelana vi pravite i druge zanimljive stvari. Koje su to? Pa, zavisi od sezone do sezone, ali evo, standardno imamo sveske, imamo čestitke i razne stvari od papira, pravimo cegere, košulje, majice, a evo sad smo napravili i kolekciju beretke. Beretke. Pa beretke su kape, francuske kape, koje mnogo lepo stoje i koje su super za jesen i početak zime. Koji ukras bi bio zgodan za novu godinu? Pa, kao poklon za novu godinu, ovdje ima puno predmeta koji bi mogli da budu zanimljivi, zavisi kome poklanješ. Naprimjer, mami možeš da pokloniš šolju Mama Moments. Tati možda možeš da pokloniš neku svesku, drugarici da pokloniš majicu, baki da pokloniš tanjir, tako da za svakog člana porodice ima nešto zanimljivo. Da li je ponekad naporno kad pravite stvari od porcelana? Pa, naporno je samo utoliko što je porcelan jako tanak i težak je za rad, ali je podjednako i prelepo. Zato što je toliko prefinjen i divan za rad, a pomalo i težak. Da li volite svoj posao? Obožavam svoj posao, da. Da li imate savete za decu kako da ostvare svoje snove? Pa, mislim da je prvo bitno da imaju snove. To je najvažnije od svega, da puno sanjate i puno želite i polako da idete ka tim, ka ostvarenju tih snova. Ali mislim da je najvažnije od svega da nešto strašno jako želite. Ja znaš da na svijetu ima čak 100 miliona ljudi koji treniraju taekwondo? Hoćeš da kažeš da je taekwondo popularna veština? Hoću da kažem da trebaš malo da se aktiviraš. Znaš, malo da probaš neki novi sport. Ja hoću i posle kad me neko pipne, zovem tih 100 miliona taekwondista da mi priteknu u pomoć. Ne znam za to, ali bilo bi dobro da malo uvežba svoju kondiciju, a ne da zimu provedeš sklupčena i da ne znaš da se popneš u stepenicu. Dakle ti ta medalja? Sa evropskog prvenstva ove godine, iz Budimpešte. I koliko dugo ja treba da treniram da bi dobila to? Pa, puno. Koliko dugo treniraš ovaj sport? 11 godina. Gde si dobila tu medalju? Na Kipru, na evropskom prvenstvu i juniorima. Verovatno niste znali da je taekwondo korejska tradicionalna veština koja se razvila iz iskustva u borbi sa zverima. Pošto je Koreja bila podeljena u tri zajednice, one su se međusobno borile za prevlast i već tada u davne prošlosti vojnici su učili borilačke veštine. Danas je taekwondo deo olimpijade i jedno od najpopularnijih veština na svijetu.
Pored fizičke spremnosti, tekvondo utiče i na duhovni razvoj, poštovanje protivnika, prihvatanje pobede i poraza. Već smo o tome pričali, ali da podsjetimo naše gledalce. Šta je to tekvondo? Tekvondo je korejska borilačka veština. To je također olimpijski borilački sport. Poznat je pre svega po svojim nožnim tehnikama, po čemu se razlikuje od drugih borilačkih veština. U Srbiji je pre svega postao poznat zahvaljujući Milici Mandići i prvoj olimpijskoj medalji za Srbiju. Da li je teško trenirati zimi i da li nosite neku posebnu opremu? Oprema koja se koristi za trening je podjednaka i leti i zimi, a za što se tiče odeće, a postoji specijalna oprema koja se koristi i na kojoj se uvežbavaju te tehnike koje se koriste za sportsku borbu, za takmičenje, znači to su ovaj oklop ovde. Videli ste možda ako ste gledali nekada, ove tačkice su senzori koji označavaju poene, kaciga koja takođe štiti takmičara od povrede. Da li se treneri strojki? Pa kako kad mogu biti, ali uglavnom ne. Da li se dečaci uplaše kad čuju da treniraš? Pa ne uplaše se, nego ne reaguje nikako. Da li danas ovu veštinu treniraju i dečaci i devojčice? Danas već možemo da kažemo da je skoro podjednako zastupljen sport i kod dečaka i kod devojčica. Gotovo u većini klubova je odnos pola-pola. Ima dosta klubova, ali je čak veći broj devojčica zbog tih rezultata koji su u posljednjih par godina postignuti u Srbiji. Da li se desi da su devojčice bolje? Desi se jako često da su devojčice bolje i da prave bolje rezultate nego muškarci. Da li imaš tremu ili ne možeš da spavaš pred neko takmičenje? Pa, ponekad pred veći turnire, ali uglavnom ne. Kako se spremaš za takmičenje? Pa napravno treniramo za svaki turnir da bi bili što bolje, što spremniji. Da li posle osvojenog uspeha nastaviš da se trudiš? Naravno, još više. Koliko često se održavaju takmičenja? Pa, jako često. Gotovo svakog vikenda su neka takmičenja, a ona važna da bi se otišlo na evropsko prvenstvo, svetsko, da bi se ušlo u reprezentaciju, se održavaju tako na svake 2 do 3 nedelje. Da li imaš možda neko takmičenje na koje si posebno ponosan? Da. Kada smo bili u Hrvatskoj, tad sam se takmičio u većoj uzrasnoj kategoriji, tada sam uzeo zlatnu medalju. Koliko godina imaju najmlađi takmičari? Pa najmlađi počinju da se takmiče sa 5-6 godina. Ispod toga ne. Kako se spremaš za takmičenje? Pa redovno dolazimo na treninge, vežbamo i spremamo se. Da li nakon osvojenih medalja moraju opet da vežbaju napornije? Nakon osvojenih medalja moraju da vežbaju još napornije i još više, jer kada se uzme neka velika medalja, svi žele da te pobede i da dođu na tvoje mesto. Ukoliko popustiš i ne treniraš još jače, naći se neko bolji koji će te pobediti. Najomiljeniji su mi evropska prvenstva i svetska prvenstva, ali do tih prvenstva mora da se stigne napornim treninzima i uspesima na takmičenju. Koja je razlika između borbe i tuče? Pa tuča je ono što ne preporučujemo ukoliko to nije nužda da bi se odbranili, a borba je veština. Borba je, znači, to je ona sportska borba koju gledate na televiziji, koja zahteva i koncentraciju, i pažnju, i brzinu, i puno potrošenih sati treninga, rada, posvećenosti, razmišljanja, discipline, odricanja. Da sad imam 38 medalja, od toga 23 zlata. Koliko dugo treniraš? 6 godina. Da li te bodre drugovi iz kluba? Naravno, uvek. Uvek oni bodre mene i ja bodrem njih i tako nam bude lakše da ostvarimo rezultate. Ko se najviše obraduje tvom uspehu? Obradujem se naravno ja najviše mom uspehu. Zatim roditelji i naravno treneri. Kako zaslužimo pojas? Postoje polaganja koje se održavaju nekada 2 puta godišnje, u početku 3 puta. Spremamo se podjednako, za svaki pojas se vežbaju određeni udarci, novi udarci nogom i rukom. Postoji posebna priprema par meseci za polaganje i na kraju samo oni koji zaista budu spremni dobiju dozvolu od trenera da izađu na to polaganje. Ovi koji nisu spremni rade dalje, imaju priliku par meseci kasnije ponovo da pokušaju, ali znači zahteva dosta rada i truda da bi se dobio pojas.
Kako se najviše obraduješ tvojom uspehu? Pa, budem srećan. Znači, dogovorili smo se. Po da, uživajte. Pod B, budite kreativni, često i svuda zujte. I pod C, gledajte nas i sledeće subote. Ćao!